niti mi je namera da bilo šta glumim ovde, da bilo što tebi kvarim. Znači, ja kažem i Zorani slobodno opušteno ako želi nešto. I koja god. Da si ti realna, pa ja... Pa isto mi je gledala sam te na TV-u! Šta si radio i sa mi bilo uživo, šta? Nisi ovde bila, bre! Kakve veze ima? Ima veze, bre! Ima veze! Nije isto! A šta ti sad suzdržaš zato što sam ovde? Ti se sad suzdržaš zato što sam ovde! Evo šta treba radim? Pa nemaš potrebe, jebi! A nemaš šta? Razumeš? Ne daju. Nemam potrebe. Isto radiš kao si da će, stvarno na kraju ću ti krenuti skroz leđa, neću ti biti ni prijatelj, ni ništa. Toliko me ne veš tim tvojim, kao čudu si, ne znaš odgovor na moje pitanje, ni jedno. Konkretno da odgovor. Juče sam te pitala sto stvari, ti nešto deset odgovara. Sto pitanja si ti postavila, normalna, realna. Koje si mi pitanja postavila? A dobro, Filip, pošto si ušao ovde, ljudi ide napolju, znaju priču, znaju sve od A do Š. I sebe sam kanalila i pričala sam o sebi što sam radila, kakav sam i naterala. Ali znaju celu priču šta si ti meni uradio. Kome si pričao? Nebitno je, kažem ti, nemaš potrebe da glumiš. Razumeš, šta hoćeš sad da... Ne, a šta ti hoćeš od mene? Bitno je što si to pričala napolju, a javno ne pričao. Neću nervirati, majke, meni su hormoni već sjebali posle dva dana ovde. Kao na farmer su mi vas. Neću nervirati uopšte. Ajde, budemo prijatelja, možemo. Ja sam spremna, ti pružim ruku da budemo prijatelji. Ne mogu budem s tom prijatelj. Nećeš da budeš prijatelj sa mnom. Ne da neću, nego... A šta hoćeš? Da se ne gledam ko... Ali šta hoćeš od mene sad posle svega? Šta hoćeš? Šta da radim ja sad posle svega? Čak i da osjećam nešto, šta si očekivao? Hoćeš da izađem, šta? Šta, kako da izađem? Ne pitan te, ali bi to volao? Ne moću ja da izađem, boli me kurac za ovo gore. Ja bi to volao? Ja ću izađem, boli me kurac za ovo gore. Šta ti praviš žrtvo od sebe? Samim tim što me napada. Šta ti praviš žrtvo od sebe? Alo, ja se od danas gasim, zabole me kurac. Dobro. Ti ostani ovde, i onda se sklanjaš. Imaćeš manje kad imaš sve, zabole me kurac. I onda ne možeš uopšte da sediš pored mene. Ja ću da sugasim od sad, zabole me kurac od sebe. Pa tako, pravi sad ti žrtvo od sebe. A ti ostani ovde, pa provojiš je marketing. Meni bilo, kad si ti ušao, zbog jebenih para! Ne, znao sam, brate, znao sam, čopak, da se ne vjerujem, brate, ne mogu, nepravda me ubije.